U Pirotu je u toku Međunarodni kongres kardionefrologije i u najavi ovog velikog skupa govorili smo o tome da će značajan segment upravo ovog medicinskog skupa biti posvećen mladim lekarima u kardionefrologiji koji, kako su i istakli organizatori, uče od najboljih, ali vrlo značajan segment posvećen je pacijentima, onima koji čekaju na transplantaciju organa. To ste mogli da vidite upravo kroz naše priče i veliko zadovoljstvo da pozdravim Mladena Todića, predsjednika Udruženja transplantiranih pacijenata i pacijenata koji čekaju na transplantaciju. Mladene, dobrodošli u Pirot. Evo, upravo ste završili sesiju koja je posvećena pacijentima. Mi smo i na svečanom otvaranju mogli da čujemo one osnovne podatke. Koliko je značajna ta veza između lekara i pacijenta? Vi ste praktično borite za život. Ovo je vrlo specifična tema za Srbiju, čini se nije doprla do svih nas na adekvatan način. Tako je, ova tema generalno je slabo zastupljena uopšte u medijima i slabo generalno naš narod zna o ovoj temi kao što kada se spomene. Iz tog razloga jako nam je značajna veza pacijenata i lekara, jer i lekari su negde naš glas, mogu slobodno reći, odnosno glas pacijenata koji, naročito oni koji čekaju na transplantaciju, jer nam negde i oni pomažu u širenju svesti i otklanjanju strahova koje prate ovu temu. Iz tog razloga jako nam je značajno učestvovanje na ovakvim kongresima i kongresima uopšte ovog tipa, iz razloga što negde lekarima koji nemaju dodira sa pacijentima koji čekaju transplantaciju ili transplantiranim pacijentima, približimo više ovu temu, jako dosta znaju, ali drugačije kad o izazovima kroz koje prolaze ovi pacijenti, ti isti lekari čuju direktno od nas pacijenata. Vi ste neko kojem je pružena šansa upravo na ovaj način. Vi ste transplantirani pacijent i koliko vam je to omogućilo da živite sasvim normalan život? Jeste, pre 6 godina, saglasnošću jedne humane porodice, meni, ne samo meni, već još nekim ljudima je produžen život i spašen pre svega život i ja sam se vratio kao zdrav čovek svoje porodice i uopšte društvu. Život pre transplantacije i posle transplantacije ne može se meriti, uopšte i suludo ga je upoređivati iz razloga što vi do transplantacije živite životom jedne bolesne osobe, bukvalno umiruće osobe, koja svakim danom sve više i više gubi životnog jelana, mogu slobodno reći, jer bolest uzima maha, a onda bukvalno preko noći vi postajete zdrava osoba, kao što sam rekao, vraćate se svoje porodici, poslu, možete da funkcionišete skroz drugačije u odnosu kako ste funkcionisali pre transplantacije, tako da ovaj vid lečenja je specifičan u svakom smislu, a naročito u smislu promene načina života i uopšte načina življenja. Jel od tad kreće, da kažemo, negde vaš glas onako u punoj snazi? 2017. tada je i oformljeno udruženje, viđamo vas u medijima, mada možda ne u dovoljnoj meri. Tu su vam negde i partneri i država i lekari i kolegi iz medija i vrlo je značajno pričati o tome mnogo, mnogo više nego danas. Jeste, moja borba i mojih saboraca je krenula 2017. godine kada smo svi zajedno osnovali ovo udruženje i krenuli u borbu da što više ljudi u Srbiji dočeka transplantaciju i da se neke stvari naravno promene u svakom smislu. Neverovatna je moć medija i vas i vaših kolega i oni su nam praktično partneri ili ambasadori svih onih koji čekaju na transplantaciju, tako da oni nam i država, kao što ste naveli, pomažu da se naš glas što dalje čuje i da dopremo do svih onih ljudi, da probamo da im promenimo svest i da otklonimo strahove koje imaju kada se spomene tema doniranja i zaveštanja organa. Samo još da kažemo koliko inače udruženje broji članova u ovom trenutku? Pa udruženje, mi nemamo klasično članstvo, znači prema nama gravitira, ajde možemo tako slobodno reći, preko 200 pacijenata, jer mi primamo, da kažemo, raširnih ruku i otvorenog srca svako ko želi da nam se pridruži ili svakom u ovoj borbi ili svakom kome zatreba bilo koja vrsta pomoći, tako da niko ne mora da bude naš član, dovoljno da nam se javi preko stranice udruženja i u želji da pomogne ili ako mu treba bilo kakva vrsta pomoći. Koliko pacijenata, da li imate podatak, čeka na transplantaciju u ovom trenutku? Da, preko 2000 pacijenata čeka na transplantaciju jetre, srca, bubrega i rožnjače koje se obavljaju kod nas. Ne znamo tačan broj pacijenata koji čekaju na transplantaciju pluća. Verujemo da ih ima između 50 i 70, a koja se ne radi, nažalost, kod nas, nego samo u inostranstvu. I tu postoji preko 30 dece koje čekaju na transplantaciju jetre ili bubrega.
Hvala vam, Mladene, na ovim informacijama i nadam se da ćemo ovim doprineti da mnogi promene stav o ovoj temi koja čini se vrlo značajna, naročito za one koji čekaju transplantaciju organa. Jeste, ovo je jedan od načina da se program transplantacije unapredi i da se postavi na neke noge koje treba da nas odvedu do spašavanja što više života. Hvala još jednom. Hvala vama. Da, čuli ste Mladena Todića, predsednika udruženja koji je, može se reći, počeo novi život pre 6 godina, ali i kao što je i napomenuo, mnogi su upravo na čekanju i čekaju transplantaciju. Jedna od tih dama je i Olivera Jovanović iz Beograda. Olivera, vi ste članica udruženja, ali neko ko čeka transplantaciju organa. Tako je. Iz Beograda čekam na transplantaciju bubrega. Ja faktički još nisam zvanično na listi za transplantaciju i na listi čekanja, ali sam u toj nekoj predpripremnoj fazi i za otpočinjanje dijaliznog procesa lečenja i stavljanja na obradu za stavljanje na listu za transplantaciju i čekanje na kadaveričan bubreg. Koliko dugo traje vaša borba? Pa, moja borba traje od saznanja da imam hroničnu bubrežnu insuficijenciju, a to je već nekih 6,5 godina. Malo što ste, da kažemo, negde u finalu onog predavanja dali jednu vrlo jasnu poruku, da negde nismo kao društvo u potpunosti razumeli tu ideju o donaciji organa, da mnogi to olako shvataju ili možda iz neznanja, iz nemanje dovoljne informacije kada je ova tema u pitanju. Pa možda pre neznanja, upravo ste. Ovo je tema koja je s jedne strane vrlo opipljiva i o njoj je pomalo i teško govoriti, upravo zato što su široke narodne mase vrlo slabo edukovane na ovu temu i vrlo malo detalje o njoj poznaju. Kada se radi o transplantaciji organa, takav je nam i zakon, uvek isključivo se za saglasnost, kada medicina istroši sve svoje resurse i kada određeni pacijent dospe u takozvano stanje moždane smrti, a moždane smrt i koma nisu isto, znači prvo su to dve stvari koje moramo da razjasnimo. Kada dospe u stanje moždane smrti, kad se steknu svi uslovi da određeni organi i dalje funkcionišu kako treba i time mogu da produže nečiji život, apsolutno se i uvek traži saglasnost porodice. Ukoliko se ta saglasnost od strane porodice, i to radi tim koordinatora, lekara u transplantacionim centrima koji broji jedan veliki broj ljudi, stručnjaka, anestezijologa, ljudi raznoraznih grana medicine, pa i psihologi, psihijatri koji razgovaraju sa porodicama, jer znamo da su to vrlo opipljivi momenti i vrlo osetljivi momenti kada neko gubi nekog svog dragog, a onda neko u tom momentu priđe da pita za saglasnost, a tamo negde vreme curi, je li još neki život se gubi? I onda tu pokušavamo da napravimo taj most, da se dobije taj organ. Znači, tu, prosto rečeno, hoću da kažem, tu nema mesta malverzaciji. Da se vratim na vašu konstataciju sa početka pitanja, važno je vrlo da što više govorimo na ovu temu, da prosto skinemo sa nje tu neku stigmu da je to nešto strašno zastrašujuće, da će nam se desiti nešto loše. Shvatite da onda kada za nekoga, nažalost, a mi da neko ne shvati pogrešno, ne želimo nikom ništa loše, ali dođe do tog momenta kada je zaista kraj, ali ne mora za svakog da bude kraj. Neko naš drag na figurativan ili bukvalan način kroz određeni organ u telu nekog drugog mladog bića, isto tako nečijeg sina, brata, ćerke, majke, oca, člana, žene, koga god, može da nastavi da živi, da nastavi da živi dalje. Hvala vam i mnogo uspeha. Moram samo da vas pitam, šta je najteže? Najteže je čekanje. Najteže čekanje, ali ne znate koliko ćete čekati. Da li ćete čekati... Da li znate još koliko ćete čekati? Ne, mogu da čekam decenijama, mogu da čekam
prvo nisam stavljena na listu. Onog momenta kad budem stavljena na listu, onda kreće to pravo čekanje koje ja lično iz svoje vizure vidim kao jedno okretanje peščanog sata na drugu stranu. Koliko će taj pesak u tom peščanom satu dugo da curi i brzo da iscuri, ne znam. Šta je na tom putu? Na kraju tog puta znam. Znači, ili je kraj lep, ili nije. Nažalost, ali je tako. A šta će me snaći na tom putu, na koje će sve barijere, povoljne ili nepovoljne okolnosti naići, to je sad ko u šta veruje, u rukama, da li onog gore, nas samih, naših lekara, kako nas vode kroz bolest, najteže je čekati, znate šta čekate, ne znate da li ćete dočekati i ne znate koliko ćete čekati. Hvala vam što ste podelili svoje emocije i poslali, čini se, jasnu poruku da trebamo pričati o ovoj temi jer je veoma značajna i trebamo je razumjeti. Hvala što ste je prepoznali i što smo radili u intervju. Hvala. Hvala. Da, Olivera čeka transplantaciju bubrega, još uvek nije na toj listi zvanično, a sa nama je i Stefan Đorđević iz Leskovca koji čeka na transplantaciju srca, ako sam dobro razumela. Kada ste otkrili da bolujete i kada su vam rekli da je jedina šansa, eto to što smo malo čas napomenuli? Da, ja imam 33 godine, otkrio sam u svojoj 21. godini da moram na transplantaciju srca. 3 godine kasnije sam dobio srčanu pumpu koja mi je omogućila eto to vreme da bi dočekao tu transplantaciju. I ja bukvalno 9 godina čekam na taj organ. To je 9 godina svakodnevne borbe, svakodnevne brige o baterijama, pošto pumpa se napaja preko baterije, svakodnevna briga o izlaznom mestu, pošto pumpa je vezana sa tim baterijama preko jednog kabla koji prolazi kroz stomak. To mesto se svakodnevno mora previjati, mora se voditi računa da ne dođe do infekcije i bukvalno je svakodnevna borba za očuvanje te pumpe dok eto, ne dođe do transplantacije. Koliko vas to negde remeti u normalnom svakodnevnom životu? Dug je ovaj period koji ste napomenuli, 21. godine, sada imate 33 i pretpostavljam da se trudite da živite što normalnije kao i svaki mlad čovjek. Pa da, nije lako, to rekli ste od 21. Ja sam od svoje 24. bio stavljen na listu za transplantaciju, ali pošto se iskomplikovalo sve to zbog pumpe, ja sam 2018. skinut sa liste ovde, tako da za mene ovde trenutno nema leka, jer ja moram da tražim kliniku u inostranstvu, da će se to odraditi tamo. A ovako svakodnevne, imam nekih ograničenja, poput zamaranja, znači ne sme da bude zamaranje, morate da brinete o baterijama, morate znači to da uvek imate na umu, da li će da odete negde da će nestati struje ili da će biti nekog nevremena ili to, znači uvek ima nekih ograničenja, nekih prepreka za normalan život. Koliko vam pomažu lekari koji prate vaše stanje, vašu bolest i koliko oni mogu da kažemo negde, koliko su oni pomoć u ovoj situaciji kada ste na čekanju, kada čekate transplantaciju, a rekao ste sami da se to radi u inostranstvu i to je verovatno otežavajuća okolnost. Da, pa poprilično su mi od pomoći, oni su uvek tu za mene, ja imam slobodu mojim doktorima da u pola noće, od njih sam i dobio tu dozvolu, zato što je situacija takva zbog pumpe, bukvalno da se u pola noći njima javim ukoliko bude bilo potrebno i tako da su uvek tu za mene sa nekim savetom, sa predlogom, dogovaramo se, mislim ja naravno njih slušam, ali i tokom ovih 9 godina naučio sam i ja nešto, pa i ja nešto predložim u odnosu na to kako se osjećam, pa eto, bukvalno sarađujemo. Je li ta uzajamno poverenje važno? I koliko je važno? Pa jeste, važno je jer ne mogu doktori, na primjer, na daljinu da znaju kako se osjećam, šta se trenutno dešava, znači mora da postoji to uzajemno poverenje da zajedno bolje prođemo kroz taj problem koji je trenutno nastao. Hvala vam i uživajte u Pirotu koliko god možete. Nadam se da će vaš glas da se zaista daleko čuje, a mi ćemo se potruditi da i na ovaj način damo doprinos i mnogo češće pričamo o ovoj temi koja je, kao što sam malo čas napomenula, veoma značajna. Hvala vama i ja se nadam da ćemo uspeti da
uopšte stanovništvo Srbije pomaknemo sa te mrtve tačke da krene da se priča o tim transplantacijama, da to nije bauk, da je to nešto normalno što se u svetu radi svakodnevno i da smo mi bukvalno na pretposlednjem mestu, mogu da kažem, da u svetu po broju transplantacija. Hvala vam još jednom. Hvala vam. Da, čuli ste, poštovani gledaoci, sve ono što je važno za ovu temu, čini se da o tome mnogo više trebamo pričati, ni mi u medijima ne znamo dovoljno, ali mi smo tu negde produžena ruka upravo ovih ljudi koji se bore za život i upravo ću ovom rečenicom i završiti ovo uključenje. Trebamo pričati o donaciji organa, o transplantacijama,